060 603 031. Nula šest nula šest nula tri nula tri jedan. Ozbiljna emisija u toku. I to je. Sve ovo što gledate, horoskop i ove numerologija, tarot, to sve gluposti. Ovako se radi okultizam. Neko zove. Halo? Halo? Čujem. Da, izvolite. Dobro jutro. Da, dobro jutro, poštovanje. Milane, dobro jutro. Pozdrav za vas. Jel vam se sviđa? Pa ja ne mogu da verujem. Pa zašto prekida vezu ovaj Telekom? Ja ću da ih gađam bombonama. Alo? Alo, Da, izvolite. dobar večer. Dobro večer. Meni samo interesira ako ću još raditi. Sad ću da vidim. Radit ćete još. Evo je karta. Jel vi ste ostali bez posla, ali to nije pravedno. Ostajete na poslu. Dalje. Nešto mi se... Ostajem nakon emisije. 060603031.